Moj današnji zadatak je da od ove bivše sobe napravim mom prijatelju Stefanu kuhinju. Sve je ovdje ištemovano, struja postavljena, voda izvučena. Majstor Trifun je koristio ovaj materijal kada je pravio policu i onda je meni palo na pamet da ja napravim i zidanu kuhinju od ovih itam blokova. Da bih spojio ove blokove, morat ću da ih ankerišem. A ovo mi je pomoćno sredstvo da ne bih malo pogrešio kada budem bušio.
Thank you.